počinjemo drugi put, opet čekam neki telefonski poziv, ali nije važno. Dakle, danas hoću da pričam sa vama o samopotamnjivanju kože bez fleka po mogućnosti. Moje iskustvo je prilično bilo tragično prvo. To se dešava 99. godine, za vreme bombardovanja sam ja bila kod tetke u Veneciji i ja tad nisam znala da takvi proizvodi uopšte postoje, ti za samopotamnjivanje. I sa tim mojim slabašnim znanjem italijanskog jezika ja sam shvatila da je to nešto za brzo crnjenje. Dala sam ogromne pare, to vam govorim zbog nastavka priče, to je tada bilo nenormalno skupo. I došla kući i napravila se lepo pametna, kažem, budući da nisam razumela očigledno dobro uputstvo, ja sam se lepo cijela namazala i otišla na terasu da se sunčam. Ja sam se naravno pekla ceo dan, tetka mislim da je taj dan bila negde na putu ili svakako sam bila sama. Ja sam uveče sišla dole u stan i videla da sam ja potpuno zapaljena, pre svega moji dlanovi, jer ja kako sam to mazala, to je sve ostalo, to nije moglo da se opere, ja sam smrdela bukvalno na zapaljeno, kao da je neko uzeo šibicu i stavio na mene. Pogotovo sve ove linije, to je sve bilo crno, crno sprženo. Zašto kažem da, zašto sam naglasila da sam to mnogo platila? Zato što nisam smela tetki da kažem šta se dogodilo. Ja mislim da se žena šlogirala kad me videla, ja sam nju nešto ubeđivala da je to nekakva alergija, nemam pojma tako nešto. I evo, to je moje prvo iskustvo, to se posle spiralo u nekim flekama, nekim ili sva sam bila u linijama, svi pregibi su bili flekavi, užas. I onda sam ja krenula polako to da istražujem i sad mislim da znam sistem kako to možete da uredite dobro. Ja već dugo ne radim samo potamnjivanje, mislim da ću ove zime to početi da radim, budući da ipak mislim da sam lepša kada sam malo tamnija, a ne volim da idem u solarium, smatram da to nije pametno rešenje iako sam išla ranije. I zato ne mogu da vam preporučim neki konkretan proizvod, kažem, dugo ih nisam koristila. Poslednji koji sam koristila je bio neki L'Orealov gel koji je bio u tubi, bio je za cijelo telo, ja sam ga više koristila za lice nego za telo i bio je jako dobar. Ako vi imate neke aktualne novitete koji su dobri, pišite dole u opisu da pomognemo jedni drugima. Ja sam uglavnom samopotamnjivače koristila za lice, zato što mi je zimi to najpotrebnije, kad kažem lice mislim naravno i na vrat. Redko, zaista redko mi je bilo potrebno za cijelo telo, ali znam da se mnogima dešava da im budu fleke po ovim delovima ovde, kolena, laktovi, dakle sva mesta gde je ili grublja koža ili gde su pregibi. Način na koji sam ja uspevala to da rešim je takav da sam uvek pre samopotamnjivanja radila ozbiljan peeling tela. Ono što je takođe važno jeste da ako vam ta boja konkretno treba za neku priliku tipa venčanje i slično, nemojte pokušavati veče pre da dobijete boju. Uvijek je dobro da to radite 5, 6, 7 dana ranije. Takođe, ukoliko hoćete da očuvate svoju boju sa letovanja, ovaj princip odlično funkcioniše. Potrebno je da uradite stvarno onako ozbiljen peeling tela sa nekim proizvodom koji nema veliku količinu ulja. Važno je da koža posle toga bolje primi proizvode, ukoliko ima ulja hoće da ostane negde manje, negde više, opet u odnosu na to gde je suvlja koža. Tako da bi bilo idealno, na primjer, neki kafeni peeling tipa K peelinga koji nije ni skup. Naći ću vam link pa ću vam ostaviti dole u opisu. On ima ulja, ali kažem malu količinu. Mislim da nije dobar izbor, na primjer, onaj afroditin, šećerni u ulju koji obožavam, ali mislim da nije za ovu svrhu. Dakle, dobar peeling tela, posebno tih delova pregiba i kože koja je deblja, dakle kolena, laktova. I onda, kada izađete lepo iz kade, obrišete se ozbiljno, ozbiljno tapaciranjem mlekom za telo ili već što drugo mažete na telo, kažem samo da nije ulje zbog naknadnog mešanja. Kada to sve lepo uradite, na to nanosite samopotamnjivač. Postoji i varijanta gde ljudi predlažu da se te dve stvari mešaju pa da se nanose, međutim ja mislim da ovako najbolje možete da dozirate, zato što prosto kada namažete mleko, date mu par minuta da se ono upije, vidjet ćete gde je ostala neka veća količina, gde se potpuno upilo, tu gde se potpuno upilo možete dodati još malo, pokušajte da svoju kožu svedete na to da na svakom delu tela, odnosno da koža svuda bude jednako hidrirana. Kada na to nanesete malo količinu samopotamnjivača, dobit ćete malo boje, ali ćete dobiti ravnomernu boju koja neće biti flekava. Bilo bi dobro da u prvih nekoliko minuta, 10, 15 po mogućnosti, ne oblačite garderobu i da se ne znojite, da ne radite stvari koje će ponovo tu boju uvući u vaše pore i bore. Znam da to jeste malo dosadna stvar, ali prosto to je način da nemate te fleke naknadno. Od tog trenutka ponavljate proces 2, 3, 5 dana koliko vam je potrebno za redom, meni mislim da nikad nije bilo potrebno više od 3 dana i dobit ćete boju koja vam odgovara postepeno, ali bez fleka. Onda ćete tu boju održavati tako što ćete isti ovaj postupak raditi jednom, eventualno dva puta nedeljno, naravno zavisno od toga koliki intenzitet boje želite.
Još jedna stvar zbog koje je ovo vrlo praktično i korisno jeste što ako ste pogrešili sa proizvodom koji ste uzeli i ne odgovara vašoj koži, nećete sutradan biti žuti, narandžasti ili sivi, što su varijacije boje koje možete dobiti ukoliko vam proizvod ne odgovara ili ga niste naneli na pravi način. Prosto ćete kad dobijete tu malu količinu boje već vidjeti da li je to nešto što vam odgovara ili ne. I prosto ćete znati koliko možete da očekujete, odnosno dokle možete da mackate. Eto, to su načini koji su meni zaista pomogli da kada se samo potamljujem nemam problem, pogotovo naravno kada je lice u pitanju, baš nije praktično da dobijete na primjer neku fleku na nosu i slično. Kada je koren kose u pitanju i svi ti zavučeni delovi, tu gledajte zaista da jako dobro namažete kremom, a da posle toga kada nanosite tu kremu za samotamljenje, na primjer nanosite najveću količinu na centralni deo lica, a onda bukvalno razvlačite ka korenu tako da biste dobili taj desneta ombre, da biste dobili prelaz koji će se završavati u kosi, da em nemate ovde štraftu narandžasto belo, a i naravno da ne biste mazali celu glavu da bi pokrili ovi teme. Eto, to su moji načini kako se ja borim sa flekama od samopotamnjivanja. Ako vi imate neke zanimljivije, nove, drugačije predloge i, kažem, kvalitetne proizvode za samopotamnjivanje da podelite sa nama, pišite dole u opisu. I to je sve. Vidimo se. Ćao!